Obuka je interaktivna i kandidati uzimaju učešće u njoj. Na realan način im se prikazuju situacije koje ih mogu zadesiti. Neki od njih su već imali iskustvo i bili u situaciji kada je trebalo da pomognu nekome. Epi napad je bio. Epi napad i izbrinula sam ga po svim pravilima koji trebaju da se poštuju i jednostavno sve ok i prošlo. Čas su veoma dobro osmišljeni i zanimljivi, tako da verovatno zapamtio bi sve sigurno. Evo sad upravo vežbamo, tako da u redu. Ovo je dosta bitno za svakoga da odradi, ne samo za nas, za vozače, potrebno je svako da zna nešto o prvoj pomoći. Obuka traje 2 dana po 4 časa, a 3. dan se polaže. Pokušavamo da približimo neke momente koji ne samo u vožnji, znači ne samo u saobraćajni traumatizam, znači ako nalete na nekoga, već u svakoj porodici se može dogoditi neka situacija koja zaista ove metode koje se uče ovde mogu ljudima da spase život. Na osnovu Zakona o bezbednosti u saobraćaju Crveni krst Vojvodine dobio mogućnost da organizuje kurseve prve pomoći za nove kandidate vozače. Kursevi se organizuju u prostoriji Crvenog krsta. Ispit se sastoji iz 2 dela, praktičnog i pismenog. Troškovi obuke iz prve pomoći sa literaturom i polaganjem ispita koštaće kandidata ukupno 8.520 dinara. Uradili smo obuku naših dugogodišnjih volontera za pružanje prve pomoći i oni su dobili licencu i od strane Crvenog krsta Srbije i licencu Ministarstva zdravlja Republike Srbije da mogu kvalitetno i kompetentno da drže nastavu prve pomoći za buduće vozače. Podsećamo, kandidati koji do 25. oktobra ove godine nisu položili teorijski ispit u obavezi su da pohađaju obuku i polažu ispit iz prve pomoći. Oni koji su položili teorijski ispit do tada nisu u obavezi da polažu prvu pomoć. To važi i za one koji već posjeduju vozačku dozvolu, osim vozača motornih vozila kategorije AM, M i F. Kandidati koji su položili ispit iz prve pomoći isto tako ne moraju ponovo da polažu ispit iz ove oblasti.